Dobro vam došli, dragi gledalci, na ovo izdanje. Danas ću vam pokazati kako možete da radite na šahu, kako se po mom mišljenju najbolje trenira, najbolje uči da se igra šah, a to je da budemo što aktivniji u tom treningu. Znači, jedan od načina je naravno da gledate partije, da analizirate, da čitate knjige, ali način koji ću vam evo sad pokazati, mislim da je još delotvorniji. Doduše morate imati nekakva osnovna znanja, ali on još efikasniji, da tako kažem, jer vas stavlja u poziciju aktivnijeg učenika, nego ako samo uzmete i analizirate partije ili čitate knjige. Evo je jedna aplikacija koju možete vidjeti, koju je razvio moj prijatelj Dragan Šolak i njegov otac Rade. Znači, imamo jednu poziciju pred sobom, sad ću vam pokazati samo kako funkcioniše, neću se mnogo udubljivati u to kako je ovo nastalo. Imamo jednu poziciju pred sobom i mi smo na potezu ovde crni, znači nama su okrenute crne figure i mi smo na redu da odigramo potez. Znači, poslednji potez ove pozicije je dosta jednostavno. Poslednji potez beli je pojeo na C8 i sada mi imamo očigledno izbor da pojedemo topom ili damom. Logičnije mi izgleda da pojedem topom da bih išao na otvorenu liniju, da bi mogao kasnije eventualno da se spustim na C2, njemu isto tako visi ovaj top na D1. I evo odigrat ću potez top C8 koji mi izgleda mnogo logičniji nego dama C8. I sada, evo možete vidjeti ovde ovaj prozor koji pokazuje da top sa E na C8 je najbolji potez i ocena kompjutera je minus 0,50, znači odigrali smo dobar potez. Vidite ovde da smo odigrali dama C8, to bi bila poprilična greška, jer bi pozicija otišla u plus za beloga. Dobro, idemo na sledeći primjer. Imamo novu poziciju, znači opet smo mi crni. Pozicija izgleda dosta dobro za crnog, no mada imamo neke rupe na D5, gde se ustremio ovaj skakač. Šta bi ovde moglo da se igra? Znači, mogu bi da aktiviram ovog topa koji je na 8, ne radi ništa. Ili bi mogao da on želi da postavi vjerojatno skakača na E3, pa da posle toga može da skače dalje na D5, C4, G4. Tako da mi izgleda logično da odigram potez možda lovac B7, da sprečim taj konj E3, razvijem svog lovca i napadnem ovog pešaka. Malo sam razmišljao o potezu dama H4, sa istom idejom da ne dam konju da dođe na E3, ali može da igra lovac G5 i posle toga mislim da moram da igram na H5 i dama mi se tu malo osjeća tesno, tako da ne bih igrao taj potez. Odigrat ću potez lovac B7. Da vidimo ovde šta se desilo, znači ovaj potez je peti izbor po kompjuteru. Ovde možemo sad da malo i proanaliziramo poziciju, znači prva linija je potez A5. Duša, ovo nije neka velika greška, znači vidite ovde ocena kompjutera je da je ova pozicija 0,35 posle mog poteza lovac B7, a da sam odigrao potez A6, A5, ocena bi bila 0,19. Možemo da kliknemo ovde i opciju analiza, da vidimo, probamo malo da shvatimo o čemu se radi. Znači, ako ja igram potez lovac B7, kompjuter ipak kaže da je ovaj potez moguć, skakač na E3 i posle uzimanja pešaka, recimo na E4, on kaže skakač G4, napao mi je sad oba lovca, što je najvažnije, napao mi je ovog lovca crnopoljca koji mi brani ova crna polja. Recimo, ako bih ja sad samo pobegao lovcem nazad,
On kaže posle poteza top sa A na D1 da beli ima baš veliku prednost. Ovo je zanimljiva žrtva pešaka i još uvijek mi nije baš sasvim jasno. Vidim da sam malo u problemima jer njegove figure stoje jako lepo sinhronizovano, ovde mi je kralj u opasnosti, sad je vjerojatno pretnja da mi uništi ovog lovca. I onda bi čak mi visi neki materijal, nemam baš dobar potez damom, jer ako sklonim damu negde da ne bude više po ovoj D liniji, recimo na C, to mi se nikako ne sviđa jer ću otići od crnih polja, recimo na potez dama C8, evo da pokažemo. Čini mi se da sad da, potez top E5 i posle uzimanja skakač ide na F6, kralj H8, sad već gubim i materijal, mislim vraća odmah neki materijal, recimo posle ovog uzimanja i sad imamo strašno slaba crna polja i posle poteza dama G5, verovatno ćemo ubrzo dobiti i mat. Recimo ovde još želim da se vratim nazad i da pogledam šta bi se desilo da sam odigrao u ovoj poziciji potez, znači nakon lovac B7, skakač E3, lovac E4, skakač ide na G4 i da sam odigrao recimo potez F5. F5 da ujedno branim ovog lovca i napadam skakača. Aha, on kaže igrao bi lovac G5 i kad negde pomerimo damu, sad bi mogao da uzme ovde, ne mogu da uzmem pešakom jer sam vezan, moram da uzmem topom. I ja sam mislio da želi ovde da odigra potez F3 i posle mog sklanjanja lovca da mi uzme, aha, mogu bi da dođem lovcem na C6 i da branim damu. Nego on igra potez lovac F4. Da, i samo igra poziciju, no još uvijek mi nije baš sasvim jasno, recimo posle vraćanja on igra potez F3 i sad je beli žrtvovao pešaka. Ja bih rekao da ovde crni ima sasvim dobru poziciju, međutim kompjuter iz nekog razloga, mislim jasno mi je iz kog razloga, slaba je pozicija kralja, da. Slaba je pozicija kralja, slaba su ova crna polja oko kralja i uopšte jedno veoma važno pravilo kaže da pri raznobojnim lovcima je bezbednost kralja inicijativa mnogo važnija od materijalnog stanja, znači pogotovo od tog jednog pešaka više, znači ovde igra B4 i ovo mi je jasno zašto, znači želi da očisti ovo polje D4 u centru za svoju damu, iako uzem eventualno otvori i C liniju i postavi damu na D4. Ajde da vidimo još zašto se njemu sviđa potez A7, A5. Se vratimo nazad. Još dva poteza. Šta on postiže recimo potezom A5? I šta ako sad on igra ovaj potez skakač E3, što je mene brinulo jer aktivira skakača. Kaže lovac G7 sa napadom na E4 pešaka. Praktično ga teramo da uzme ovde, dobro. Ne vidim zašto bi to bilo tako dobro. I sada visi ovaj pešak na E4. On može da ga brani naravno potezom F3, ali malo mi aktivnije izgleda da igra recimo potez skakač na D5 i na taj način brani. Međutim, kompjuter kaže posle poteza lovac B7 da je pozicija crnog sasvim dobra. Tako vjerojatno i jest. Top je na ovoj liniji, pešak na E4 je slabo, ovog skakača moći ćemo da uništimo. To je važno da je ovo polje belo, znači ovo naše slabo polje je belo i lovac uvijek može da kontroliše i po potrebi da uništi ovog skakača. Ovog pešaka na E4 ćemo moći da pritiskamo. S druge strane i na daminom krilu moći ćemo da napredujemo s ovim pešakom i eventualno da B2 pešak bude u nekoj opasnosti. Ako bi recimo krenuo onda odigra A4 i zaustavi našeg A pešaka, onda će ovaj B2 pešak biti zaostali jer ne može ni jedan pešak da ga odbrani. Dobro.
Znači, još jednom, zašto ovaj potez bio bolji nego moj lovac B7? Znači, zato što moj lovac B7... A šta ako odigram još jedno, imam pitanje. Znači, ako ja odigram lovac B7 i on odigra potez skakač E3 i ako ja sad ne uzmem tog pešaka, što sam videli već da nije baš najbolje, ako sad odigram potez A5, aha, sad je lovac otišao iz ove dijagonale i on samo igra potez skakač G4, koji je nama nezgodan, koji je nama dosta nezgodan, preti da nam uništi ovog lovca. Ako negde povučemo, recimo ovde lovca, da ne izmenimo sada crno poljce, ali pozicija je pasivnija, ovaj skakač je vrlo nezgodan na G4, može nekad na F6 ili H6 doći i on kaže samo igra potez stopa D1. I pokazuje se da je ovaj moj potez u prazno, jer znači ja u stvari evo i ovde isto kaže da ne pretim da uzmem ovog pešaka i da vidimo još jednom zašto ovo ne radi, opet lovac G5. Da, sad ako sklonim negde damu, odigrat će mi potez na F6 nečim, verovatno, da, ovim lovcem i sada je već pozicija mog kralja strašno slaba, već, da, ovde je već izgubljen crni, znači pretnja je da uzme ili dama H6 ili konj H6, ne mogu da uzmem ja na F6 zbog skakač F6, da. Ako bi ovoj poziciji umjesto dama D7 odigrao potez F6, onda sledi taktika, verovatno top E4, da. Top E4 i ovaj top, ako ga uzmem, ide dama u centar sa vraćanjem materijala i ogromnom pozicionom prednošću, jer pozicija mog kralja je sada veoma nesigurna, recimo. Posle ovoga uzim, aha, sad još ima i potez lovac H6, da, lovac H6 i onda uzme topa i ima figuru više. Dobro, evo, ovako funkcioniše taj program, još ćemo vam pokazivati, pa ako ste zainteresovani možemo vas povezati sa Šolakom da eventualno nabavite ovaj program. Ja ga zaista vrlo rado koristim i sve češće i sa mojim učenicima i on je dao zaista dobre rezultate. Eto, toliko, vidimo se u sledećem videu.